Evo, dragi ljudi, mi smo tu, hvala Bogu, svi smo živi i zdravi. Mi smo počeli da pričamo prošli put o siromaštvu, a razmišljam, nismo ni definisali, to jest ostao je utisak kao da je to relativan pojam. Nije isto biti siromašan u Francuskoj, Nemačkoj, Americi ili u Africi ili u Srbiji, tako da je to malo relativno. Samo sam htela i da vam kažem da nam je večeras ovo 206. epizoda naših teoloških razgovora. Možete da verujete da mi, evo, za te koliko 2-3 godine imamo već 206 epizoda. Ali prvi put pričamo o siromaštvu. Ali dobro, to se uvek podrazumeva šta jeste. Mislim, relativno svako ko je siromašan i osjeća da je siromašan u kontekstu života svog, možemo reći da jeste, ali naša tema se odnosi na biblijsko razumevanje. Dakle, to nam je večeras kako to Biblija definiše i šta to znači za nas isto danas. Ako mogu ja nešto da kažem, ja sam pročitao poruku Slobodana. On je mislio da mi nismo imali puno Biblije, a počeli smo s Biblijom i puno toga smo citirali iz Biblije. Samo što smo objašnjavali biblijske tekstove iz perspektive savremenih događaja. Dakle, bilo je puno sociologije, filozofije, politike i svega drugoga, ali smo gledali iz biblijske perspektive. Prvo što sam rekao, da Bog nije poreklo siromaštvo ne dolazi od Boga. Jer je Bog bogat, jer Bog ima sve i stvorio ovu planetu u izobilju. Ako se sećate, napravio je za Adam i Evu čitav edemski vrca, jako puno voća, povrća, hrane, svega što je god potrebno bilo. I omogućio njihovom potomstvu da naprave od čitave zemlje i raj. Nažalost, do toga nije došlo jer je bio pad. I završetak priče naše istorije u Bibliji je izobilje u Novom Jerusalimu. Dakle, Boži plan nije siromaštvo, nego Boži plan je da mi se ugodno osjećamo i da imamo sve ono što nam je potrebno, ali zato je potrebno, kada živimo u dobrim uslovima, da imamo novo srce, ne sebično srce, ne oni koji će samo da zahtevaju da imaju što više, koji će zapostavljati potrebe drugih i tome slično. Zato i Bog kaže u svojoj reči da je neophodno potrebno da postavio, Bog nas je postavio da se brinemo siromaštvo. Eto, Jer, tako? jako mi se dopalo to što si i prošli put i sada počeo sa time da Bog nije stvorio siromaštvo i nije bio plan da ljudi budu siromašni, nego je stvorio izobilje. A isto samo me asocira na jednu jako lepu knjigu koja kaže Gospod nije stvorio smrt, nego život. Tako da je to suština teologije i Biblije. Tako je. E sada, ja mogu da vam dam još, ne znam ja koliko različitih tih tekstova, jer imam dugu listu, pošto sam imao predmet iz etike, siromaštvo u Bibliji. Pa ako hoćemo da pričamo o siromaštvu, bit će možda i previše tekstova. Evo da ja počnem od jednog primera, koga sam jako volao sa naših časova, a to se negde nalazi u drugoj Samuilovoj 12. glavi. Kao uvod u čitanje tog teksta bi samo spomenuo nešto što se desilo na predavanjima koje sam imao u zgradi UNESCO u Parizu. UNESCO, i sami znate o čemu se radi, puno vaspitanja za zemlje koje trebaju biti u razvoju.
Između ostalog, jedan je držao eksperiment na početku svog predavanja. I onda je doveo malu decu iz zabavišta. I oni su imali nekako 4, 5, 6, 7 godina. I bilo je jedno 20 njih. I oni su postavili decu da sede na male stoličice i doneli im hranu. I doneli su im kuskus. Vi znate šta znači to kuskus, najverovatnije. I dakle, stavili su kuskus i puno povrća i puno mesa i tako dalje. I svakom detetu su dali prepun tanjir kuskusa. Svake dete je dobio. Sem jednog koje je dobio samo jednu kašiku kuskusa bez mesa, bez povrća, bez sosa, bez ičega. Samo jednu običnu kašiku i ostavio je tu. A taj dečko je možda imao, ja ne znam i sam da kažem koliko, možda jedno 4 do 5 godina. I ja se tačno sećam kako je to bilo. I u jednom određenom trenutku, vrlo brzo, kad su svi dobili tanjire, on gleda da svi imaju prepune tanjire. A njegov tanjir je gotovo prazan, ima samo jedan mala kašića. I on gleda i samo je rekao, ovo je nepravda, ovo je nepravda. Tako je rekao. I pošlo je malo vremena, da bih rekao 10 sekundi, i počelo je dete da plače. E sada taj koji je držao govor, kaže, postavio je pitanje, da li vi mislite da je to dete naučilo šta znači pravda i nepravda? Dakle, kako to da kaže, to je nepravda? U suštini mi smo rođeni sa tim, ne znam ja sam kako da to objasnim, neka vrsta unutrašnjeg shvatanja, to je zapisano u nama da jako dobro znamo šta je pravda i šta je nepravda. I u neku ruku postoji velika nepravda kada ima, ne znam ja da kažem koliko, kako mi to kažem, milijardera, koji žive u izvesnim zemljama, u drugim zemljama ima milioni ljudi koji nemaju dovoljno da jedu. I većinom u tim zemljama oni jedu jednom dnevno. Samo da zamislimo šta to znači, onda bi nam bilo mnogo, mnogo, mnogo jasnije. E sada, ja to dajem samo za uvod u ovo što piše u drugoj Samuilovoj 12. glavi. Druga Samuilova 12. glava, kaže. To je bilo pošto je David uzeo ženu Urije Hetejca, spavao sa njom i onda je pokušao da ubije muža. Prvo je hteo da on spava sa njom, ali nažalost to nije uspeo i na kraju je poslao čoveka da pogine u ratu. I evo šta kaže, posla gospod Natana k Davidu i reče. I reče Natan Davidu, u jednom gradu bijahu dva čoveka, jedan bogat, a drugi siromah. Bogati imaše ovaca i goveda, vrlo mnogo, a siromah nemaše ništa do jednu malu ovčicu koju beše kupio i hranjaše je te odraste uzanj i uz decu njegovu, i jeđaše od njegova zaloga je, iz njegove čaše pijaše i na krilu mu spavaše i beše mu kao kći. A dođe putnik ka bogatom čoveku i njemu bi žao uzeti od svojih ovaca i uzme ovcu ovog siromaha i izgotovije čoveku koji dođe k njemu. Tada se David vrlo razgnjevi na tog čoveka i reče Natanu, tako živ bio gospod, zaslužio je smrt onaj ko je to učinio i ovcu neka plati u četvoro, što je to učinio i nije mu žao bilo. Dakle, ovo navodim kao primer da postoji u svakom ljudskom biću. Oteti nešto siromahu je
gotovo mi na francuskom kažemo péché par excellence, dakle greh, najveći mogući greh. Dakle, par excellence to znači da je na najvećoj mogućoj visini. I ja to mogu da razumem, jer svi mi znamo da ako otmeš nešto onome koji ništa nema, ne postoji neki specijalni moral u tvojoj glavi. Ne postoji neki principi zašto otimaš onome koji je ostao sa tako malo stvari. Dakle, za nas kada pogledamo Bibliju, Biblija je uvek na strani siromaštva. I Biblija čak kaže i imat ćete siromašne uvek. Dakle, Biblija nikada ne govori ništa protiv siromašnih, čak kaže da je suština hrišćanstva, suština vere, pomagati siromasi. Ako se sećate one čuvene rečenice koje je napisao apostol Jakov u prvoj glavi, Jakov kaže u prvoj glavi, a vera, samo jedan trenutak, 27. stih, kaže ovako, prva glava, jer vera čista i bez mane pred Bogom i Ocem jeste ova, obilaziti sirote i udovice u njihovim nevoljama i držati sebe neopoganjena od sveta. Obilaziti sirote i udovice. Možemo reći gotovo da tekst kaže ne samo obilaziti, nego ih staviti na isti socijalni nivo, ceniti ih, dati im važnost. Kao što kaže Isaja, nemoj da se stidiš tvog tela kada pomogneš siromaku. Dovedi ga kod tebe. Ne samo, evo, daću ti $100 i snađi se. Nije to pomoći siromašnom čovjeku, nego ga staviti na naš nivo, podeliti sa njima vreme, podeliti sa njima i mesto gde se mi nalazimo i to se zove gostoprimstvo. E zato ja smatram da u neku ruku Biblija je uvek na strani siromašnih, pošto su oni slabi, ali u isto vreme to nije u planu Božji. U Božjem je planu da mi svi živimo u izobilju i vrlo uskoro ćemo dotle stići. Razlog zbog čega ne živimo svi u izobilju, iako bismo mogli, je upravo zbog toga što postoji sebičnost. Dokle god bude sebičnog srca, bit će oni koji žele da zadrže puno toga za sebe, a ništa ih ne briga za druge. Ali iz Božje perspektive, siromaštvo postoji zbog toga što postoji greh. I kada prestane greh, prestaće i siromaštvo i tada ćemo živeti u večnom izobilju. Sad si me podsjetio, otac mi je nedavno pričao kako je bilo za vreme Drugog svetskog rata. Pa kaže, dođe vojska i onda dedi njegovom ocu uzme sve što ima, i stoku i svu pšenicu, a moj deda kaže njima vojtom što je naredio, pa kaže, imam četvoro dece, vidiš, oni su mali, kaže, šta ću ja njima da dam da jedu? Pa kaže, snaći ćeš se ti, čiča. I oni uzeli i odneli. I tako, moj otac je tad imao 10 godina kad je počeo rat, pa mlađa sestra bila, imala 2 godine, pa stariji brat i tako, ali sad jedno je kad ti neko uzme, to je nasilje, ne da je nepravda, nego uzme tvoje, a ne da ti da svoje, nego ti uzme ono tvoje i ostavi te bez ičega. Pa posle deda morao da ide kilometrima pešice i da donosi džakove pšenice da prehrani decu, a tako dobro i da su ostali živi kako je rat bio nemilosrdan. Evo, Željko se javlja. Vanja, vas dvoje vidim da su uključili. Da, evo, Vanja, što ti kažeš prvo nešto? Generalno, ajde, možemo reći da je poreklo siromaštva zapravo povezano sa prvim grehom. Da se tada javilo siromaštvo kao deo izrečenog prokletstva, jer tamo kaže da je Bog nakon greha rekao Adamu, što si poslušao ženu i okusio s drveta s kojega sam ti zabranio, rekavši da ne jedeš s njega, zemlja da je prokleta s tebe.
S mukom ćeš se od nje hraniti do svojega veka. Trnje i korov će ti rađati, a ti ćeš jesti zelje poljsko. Sa znojem lica svojega ješćeš hleb, dokle se ne vratiš u zemlju od koje si uzet. I kasnije piše da je Bog izagnao čoveka, iz vrta Edemskog, da radi zemlju od koje bi uzet, u smislu od koje je načinjen. Znači, izagnav čoveka postavi pred vrtom edemskim heruvima i tako dalje. Dakle, čovek je iz tog prekrasnog, prebogatog edemskog vrta izagnan da kažem, živi u mnogo nepovoljnijim okolnostima, da radi zemlju na kojoj neće samo rađati hrana, već i trnje i korovi, dakle, bit će mnoge prepreke, mnoge prepreke i mnogo truda će biti potrebno da čovek uopšte ima da preživi, a kamoli da bude bogat. Tako da možemo reći da se tako pojavilo siromaštvo. Ali generalno, kada gledamo šta se Biblija govori o vrednosti rada i koliko je to značajno za čoveka, onda zaista vidimo da ovo što je dopušteno kao prokletstvo sa strane Boga, u stvari je zamišljeno, znači Bogu je uklopio u svoj plan spasenja kao nešto što može da bude veliki blagoslov za čoveka, to siromaštvo. I zaista čak i iskustveno kada pogledamo da su mnogi su veliki ljudi odrasli u siromaštvu, jer oskudica jednostavno tera čoveka na razmišljanje, na snalaženje, na skromnost, na samoodricanje, na štednju. Dakle, sve ono čemu čovek po prirodi nije sklon. I zato treba na taj način i gledati na siromaštvo. Naravno, siromaštvo nosi svoje iskušenja. Siromašni su iskušenju da zavide bogatima. Često su samopravedni u smislu, eto, prosto tu nalaze neko utočište, bar onako iz mog nekog zapažanja. Dakle, siromaštvo definitivno može takođe biti izvor sebičnosti, kao i bogatstvo. Kada čovek stiska to malo što ima, kada strahuje. Strah je u stvari jedan veliki izvor sebičnosti i isto tako i izvor jednog idolopokloničkog odnosa prema novcu. To sam baš danas shvatila dok sam razmišljala o ovim stvarima i o ovom zakazanom razgovoru. Našla sam nešto zanimljivo u Evanđelju po Mateju u 6. poglavlju, što do sada nisam primetila. Dakle, radi se zapravo ovo Isusova beseda na gori, poznata, gde on kaže: niko ne može dva gospodara služiti, jer ili će na jednoga mrzeti, a drugoga ljubiti, ili jednome voljeti, a za drugog ne mariti. Ne možete Bogu služiti i mamoni. Mamona je bog bogatstva, simbol bogatstva. Dakle, i kaže jednostavno: ne možete služiti Bogu i mamoni. I u sledećem stihu, dakle u nastavku tog govora, Isus kaže: zato vam kažem. Dakle, zašto? Zato što ne možete služiti Bogu i mamoni, zato vam kažem: ne brinite se za život svoj, šta ćete jesti ili šta ćete piti, ni za telo svoje u šta ćete se obući. Nije li život pretežniji od hrane i telo od odela? Dakle, zašto, kako čovek počinje da služi mamoni? Da li tako što je mnogo bogat? Uopšte vidimo da ne mora čovek da bude bogat pa da služi bogatstvu, već upravo ta briga za život, za preživljavanje može biti jedan podsticaj za sebično nagomilavanje sredstava, da ako je moguće da se obezbedimo za godinu, za 5, za 10, ako mogu za ceo život, ako mogu i unuke i decu, da i u svemu tome
Isus šta kaže? Nije li život pretežniji od hrane i telo od odela? Hoće da kaže, da li vi razmišljate, da li vi od svog novca živite? Imalo bi smisla brinuti se kada bismo mi bili u stanju da održimo svoj život, tu čudesnu mašineriju koju niti smo mi stvorili, niti možemo da održavamo. I koja je toliko složena i u skladu s tom složenošću toliko je lako izvediva iz stroja i da tako na način da mi ništa ne možemo učiniti. Kao što nismo mogli sebe stvoriti, ne možemo ništa učiniti da održimo taj život. I kad pogledate koliko su restriktivni uslovi života, evo ja recimo, sad kad se setim, pre nekoliko dana ja sam se razbolela na poslu, samo zato što jedan dan nije bilo grejanja. Već sam malo do duše otišla onako rovita, nije bilo grejanja, ja sam se vratila bolesna. I onda razmišljam, pa šta da nema 2-3 dana grejanja? Mislim, koliko mi smo biološki rečeno toplokrvne životinje, koliko mi zavisimo evo i od ovog centralnog grejanja, taj neki gas koji dolazi iz Rusije preko Ukrajine, onog čovjek da se uplaši kad pomisli, jednostavno kada bismo mi bili u stanju da sačuvamo svoj život, kada ne bismo mi milošću Božjom uopšte živeli, onda bi imalo smisla da se brinemo i da očekujemo da će nas naš novac nešto sačuvati. Dakle, s druge strane, Isus kaže, to što ste živi, to što vam je Bog dao toliki dar, treba da vas ohrabri, Bog će vam dati i tu hranu da održi taj život. Dakle, uopšte to je velika prevara, da kažem, smatrati da novac će nam pružiti tu vrstu sigurnosti. Zapravo, Solomon priča, kaže da novac ima svoju vrednost, da on pruža izvesnu sigurnost. Recimo, ako čitate u knjizi Propovednik, ovoj u 7. glavi, evo samo da nađem 12. stih, gde on kaže, jer je mudrost zaklon i novci su zaklon, dakle daju neku sigurnost, ali je pretežnije znanje mudrosti tijem što daje život onome koje ima. U zagradi novac ne može dati život. Dakle, postoji nešto što se zove životno osiguranje, ali mi znamo da je to takozvano životno osiguranje, da to nije nešto što osiguranik uživa, nego eventualno neki drugi. Dakle, postoji ograničenje i kada to znamo da nam novac ne može sačuvati život, onda ne treba toliko grčevito stičemo i da gomilamo smatrajući da će nas to spasti. Dobro, ti si počela sa ovim kada prokletstvo postane blagoslov. I to mi se jako dopada zato što imamo da zapravo rad koji je bio prokletstvo u tom kontekstu izaći iz raja pa raditi zemlju koja rađa ne samo plodove posađene nego i trnje, koliko je rad danas bitan kao naša psihološka potreba da radimo, da stvaramo, da budemo fizički aktivni, da i taj rad koji je prokletstvo zapravo postaje naše spasenje, jer zahvaljujući njemu i imamo sredstva za život i održavamo taj život koji nam je dat i odgovornost se javlja i eto psihičko zdravlje, jer oni koji ne rade odmah imaju dijagnozu, jer svaki zdrav čovjek, te deca se igraju i odrasli ljudi rade, pa bilo plaćeno, ne plaćeno. Ako je plaćeno, još i bolje. Ako nije plaćeno, opet tim radom će to što posadi da nikne, a nikoga ne plaća, nego zemlja ga nagradi. Tako da mi se dopalo to što si kazala, a što se tiče strah kao izvor sebičnosti i tog pre nagomilavanja novca, da on neće naravno spasiti, nego je život svakodnevni danas, a ima negde neki stih koji kaže što trošite novac na ono što nije hrana i odelo. Dakle, jeste ljiljan lepši u polju, ali nama je potrebno odelo i to delo da bude raznovrsno, da nismo uniformisani i da mi doprinesemo svojoj lepoti svojim radom. Jel mogu
da dam jednu ilustraciju. To dolazi iz moje nastave. Jedan francuski autor je istraživao i sarađivao je sa jednom ekipom da otkriju šta oni misle, koji je minimalni iznos potreban za život, mesečno i godišnje. I onda koji je, to je minimalno, onda koji je normalan i šta je luksus. Su to svi stručnjaci se dogovorili da kažu ta tri elemenata, da bi to bila referans, dakle, ono na što će se pozivati u njihovim drugim istraživanjima. I kad je to završio, onda je on radio izveštaj, ja sad ne znam da li vi ovde vidite. Vidimo. On je napravio ovako, postavio je pitanja siromašnima, šta je za njih minimum, šta je za njih normalno, a šta je luksus. I zapazio je da kod siromašnih minimum je još manji nego minimum oni koji su istraživali. Da je normalan život ono što su stručnjaci ispitivali i došli do zaključka da se otprilike računa kao minimum, a da luksus počinje jako brzo posle normalnog nivoa. Za sve ostale za njih luksus. Onda su pitali, a šta je minimum za bogate? I za bogate oni su videli da je to njihovo bogato čak i više nego normalno, dakle minimum za bogate je više nego normalni način života kod ovih. Kod bogatih normalno je mnogo više nego luksuz kod siromašnjih. A kada upoređuju sa svim tim, luksuz kod bogatih ne može čak da se ni stavi na tabelu, kako je rekao naš profesor. Zašto sam ja to spomenuo? Zato što je jako subjektivno kada vi kažete neko je bogat, a neko je siromaš. Vi možete definisati kako god hoćete. To je otprilike ono kad kažu ljudi, žali se jedan, ne znam ja, Nemac, kaže, ma ja zarađujem 5.000 maraka i ja potrošim 3.000 maraka za čitav mesec i onda nemam pojma gde su mi oni 2.000. Ja sam sve računao da ću da ušparam, a nemam ništa. I onda isto tako kaže ovaj Francuz da ima isti problem. A jedan Srbin mu odgovara, pa znaš šta, ja zaradim 500 maraka i potrošim 1.000 maraka i nemam pojma odakle su mi tih 500 maraka viška što sam potrošio. Dakle, sve je to vrlo relativno. Kada govorimo o tome šta znači siromaštvo, šta znači bogatstvo, šta znači normalan način života, svi smo mi različni. Ima oni koji znaju sa vrlo malo para da žive jako dobro. Ima oni koji imaju puno para i uvek na kraju meseca, poslednjih 5, 6, 10 dana, kubure sa svim mogućim. Jer tako su naučili, takav je. Dakle, vrlo je teško definisati 100% šta to znači. Samo ipak ja iz svog tog sam zaključio da u neku ruku, ukoliko želimo da napravimo korak ka pravednom društvu, što je neophodno, jer kao što su mnogi govorili, i između ostalog crkveni otac Augustin, on je rekao, ukoliko ne živimo u pravednom društvu, to jest ukoliko političari ne teže ka pravdi, onda su političari kriminalci. Dakle, on je to vrlo otvoreno rekao onako kao što misli, i onda je dao puno ilustracije za to, jer je rekao koja je razlika između gusara koji napada sve brodove na moru i jednog predsednika države koji pljačka kroz porez. Nema nikakve razlike. Onda, i tako dalje. Dakle, ja ne želim da ulazim u to, ali želim samo da kažem da
svaka osoba, svaka porodica, svaka organizacija i svaka država bi trebala da ide u pravcu pravednog društva. E sada, kako ćemo dokle da stignemo? Moje lično razmišljanje je negde treba pomoći ljudima da izbegnu da budu na minimum. A to možemo uraditi tako ukoliko se naučimo od Isusa Hrista, koji, jedna Biblija nam kaže da je on bio siromašan, da bi se mi njegovim siromaštvom obogatili. I još nam se kaže kada čitamo i Isusove i Pavlove izjave, da ono što je vredno nije toliko mnogo ono što sam ja sačuo, nego kako sam upotrebio na blagoslov ono što ima. Jer to je glavna stvar. I tako se pobeđuje kroz darežljivost. Bog je sve dragovoljno dao. I zato Biblija kaže svaki po volji svojega srca. To je poznat tekst Druga Korinćanima. Poslanica, 9. glava, kaže svaki po volji svoga srca, a ne sa žalošću ili od nevolje. Jer Bog ljubi onoga koji dragovoljno daje. Dakle, glavna postavka Biblije, ti ćeš pomoći tvome bratu, ne toliko mnogo kada ćeš svima objaviti da si dao toliko i toliko miliona ili para ili tako, nego ti ćeš pomoći kada dragovoljno pomogneš onome što nema. I zbog toga se i kaže, Biblija lepo govori, kada ti pozoveš nekoga u goste, nemoj da pozoveš one koji će tebe pozvati ponovo u goste, jer to je samo kurtoazija, to je onako za paradu, nego ti pozovi one koji tebe ne mogu da pozovu. I onda će ti biti dobro, neko ko je siromašan, neko ko ima potrebu, i stavi njega na tvoj nivo. I onda će biti i tebi dobro i njemu. Dakle, za mene je najbitnije da shvatimo da je Isus Hristos primer za sve nas koji trebamo da doprinesemo pravednom društvu, jer je on to radio najbolje. Da, kad je reč o pravdi, počeo si sa problemom pravde i onog dečaka koji je ostao gladan. Sada isto imamo u našem društvu nepravdu oko podele imanja deci, tako da muškarci, to je sinovi, nasleđuju, a ćerkama se uglavnom ništa ne daje, iako je naš zakon to sada izjednačio. Evo, baš sam čitala izjavu jedne žene poznate koja kaže da je ucenom se odrekla imanja svog nasledstva, jer je brat kazao, ako se ne odrekneš svog dela, nemaš više brata. I ona se odrekla, znači ne dobrovoljno, nego pod emotivnom ucenom. Međutim, ona je izgubila brata i na taj način što je prekinula odnose i komunikaciju, dala mu je imanje, ali kaže i ti si izgubio sestru na ovaj način, a ja bi tebe, znači to nije pravedno. A i još šta, o njemu je malo bila jedna kuća, druga kuća, a ona je podstanar. Prema tome nema tu pravde, nema tu ni ljubavi, ni ne znam šta, sad se očekuje da se ona uda pa da ona ima i da taj za koga se uda ima pa da njoj da. Mislim, to tradicionalno društvo više ne funkcioniše kod nas i svugde ima tih nepravdi i neko ostane siromašan iz eto različitih razloga. A ne samo da je tu povreda što nema sada kuću, stan i pare i brata, nego je to emotivna povreda odbacivanja nekoga ko ti je najbliži rod, kada posle nema nikoga i ništa. Zato kaže i Biblija da čovjek treba pomagati. Ja evo recimo citiram peta knjiga Mojsijeva, 15. glava, 11. stih. To je dakle još Bog rekao Mojsiju. Jer neće biti bez siromaha u zemlji. Zato ti zapovedam i kažem, otvaraj ruku svoju bratu svojemu, nevoljniku i siromahu svojemu u zemlji svoje. Dakle, Bog uči još preko Mojsija da najbolji stav koga čovjek može imati je stav darežljivosti, otvoriti ruku, dati drugima. To je i poruka
Novog zaveta, kada kaže se tamo, mi ništa nismo doneli na ovaj svet i ništa nećemo ni odneti. Dakle, jedino što možemo da radimo, to je da budemo na blagoslov. A kada smo mi na blagoslov, onda život koga živimo ima svog smisla. E, zato po mojem mišljenju, smatram da je biblijski stav prema siromaštvu nešto što nas treba inspirisati. Ne toliko mnogo da smatramo da ćemo uspeti da eliminišemo siromaštvo, nego da doprinesemo da ljudi koje mi srećemo imaju osmišljen život. Da nas spomenem samo, ako vi znate one morske zvezde, jedna osoba je išla obalom i skupljala morske zvezde i bacala ih nazad. Jedan drugi koji se šeti kaže, pa imat ćeš posla u nedogled, jer ima hiljade i hiljade. To ništa ne menja. A on je odgovorio, to menja za ovu zvezdu koju sam je bacio nazad. Dakle, tako mi možemo pobediti siromaštvo, jedan slučaj za drugi. Pa evo, i još jedan stih iz Biblije, blaženije je davati nego uzimati.